Kao što znate već, ja se rijetko čega bojim. No, to nije istina, ali određenih stvari se bojim, a postoje neke stvari koje se baš se bojim. Ovo je jedna od stvari koje su mi kao na listi šta želim da uradim prije nego što umrem. I znači, nervozno sam tuširio sam se sat vremena razmišljajući šta se možda se desi. Na sve to vodimo Hlade Kreitosa, kod jednog od najjačih profesionalaca u Srbiji, možda čak i u svetu. Znači, Vladimir, ja ne znam šta mogu da kažem u njemu. Stvarno mogu dosta toga da kažem u njemu. Vladimir je sa samo 4 godine učestvovao na svojoj prvoj izložbi pasa. Do svoje 15. godine učestvovao sa raznim rasama pasa. Nakon toga počinje profesionalno da predstavlja pse za odgajivače. U 2012. godini prvi put osvaja prvaka rase na svetskoj izložbi pasa. U nastavku osvaja desetine prvih mesta u svetskim izložbama. Stotine pehara sa raznih internacionalnih izložbi. Kada je savladao sa znanjem, počeo da ga deli sa drugima. Već 4 godine drži seminare o psihologiji pasa i profesionalnoj dresuri. U zadnjih 11 godina izučio svaki ugao psihe pasa. On tvrdi da ne postoji problem kod pasa koji ne može se reši. Vladimir je već naš dugogodišnji prijatelj. Stvarno, sve što imamo problema sa psima, njega smo pitali. On uvijek mi dao dobar odgovor. Danas će da oceni kako su vaspitani, tači dresirani Hlad i Kreitos. Znači, koliko smo mi loše vlasnici ili dobre? Razmaženi su, da. Sada će profesionalca te pregleda i kak isi, si dobar ili si loš? Šta ti misliš? Šta si neki umišljen? Šta si umislio nešto? Aj, mali. A Hlad je ono beba, ima povodac. A Kreitos tako smiješno izgleda. Znači, evo, Hlad ima i koliko ti možeš da upravljaš njim zaista u nekim situacijama. Da li imaš ikakvu kontrolu sa fleksijem i amom? Pa evo, za sada vidiš, apsolutno nema nikakav kontakt sa psom. Ovdje nema drugih pasa, nema drugih ljudi, nema u principu šta bi mu odvlačilo pažnju. Ne valja ovaj povodac. Ne valja povodac. Sad kad mu stavimo ovaj povodac ili davilicu neku ili nešto, jako je bitan ovaj deo ovdje, jer to je jedini kontakt sa psom, pravi. Povodac treba da bude lagano zategnut, pas diše najnormalnije. Sad ti imaš kontakt sa njim, vidiš. On krene da vuče i ga samo vratiš nazad. Sad ne treba obesiti, da. Nema potrebe. Kada nauči za jedan kontakt, povodac može da bude potpuno opušten. Ja nikad nisam imao Hlada ovakvog. On hoće tamo da otrči to i to je nešto opasno za njega. Ti samo uradiš ovo da. I to je to. Aj sad ga tišete. Znači moram uzeti novi povodac Hlada. Imaš mnogo, mnogo bolju komunikaciju sa njim. To je poenta je samo u mestu gdje se povodac nalazi. Mm-hmm. Jedan ovaj mali tanki kanap može da služi na Hladu, na Kreitosu kao na čivavi, a isto tako može da služi na Rottweiler. Flex i Jam imaju svoju svrhu sa psima. Dobro. Izuzetno dobru svrhu, ali ta svrha nije šetanje pasa. Am služi za vučne pse, da ne bi vukli na vratu, naprosto ne bi mogli vući vratom, nego vuku grudnim košima. Jasne. A Flexi služi za obuku goniča, lovačkih pasa koji slede trag, policijskih pasa koji slede trag, su naučeni potpuno, puste se i oni slede trag čoveka, oružja, droge, krvi, to može da traje kilometre. Kad se oni vežbaju, onda im treba nešto dugačko, da nije čovek stalno pored njih, nego da može da ih pusti sada na fleksije od 8 metara, da, 50 da. Metara. Tome služi fleks. Kreitos nikad nije bio na povodcu i sada to učimo, vežbamo. To nekad izgleda jako strašno ljudima na izgled. Ali zapravo morate da znate da su psi neviđeno dobri glumci. Hollywood je za njih ništa. Uvek pokušaju da idu linijom manjeg otpora. Mm-hmm. On sad izgleda jako pod stresom. Da. Kao da ga neko muči i tako. To je goca kriva, zato što ga stalno drži u rukama. Yes. I svaki put kad mu stavi povodac, on legne, vuče, davi se i ona odustane, uzme ga u ruke i gotovo. I sad je on shvatio, čim ja neću, ona me uzme u ruke i ne moram. Zašto bi to radio? Nema potrebe. On pokušava sada na sve načine da se izbori za ono svoje nošenje u rukama. Da. Banalan primjer, kod Kreitosa možete da vidite kako su njemu nokti dugački. Previše dugački, zato što ne hoda. Se, da. I to je normalno. A Hlado su ravni do panja. A Hlado su ravni zato što hoda. Da su to samo dugački nokti, pa šta? Poenta je da pas nema stopalo, on stoji na prstima. Kada su nokti dugački i dodiruju tlo, beton, zemlju, nebitno šta, on samim tim krivi svoju nogu ka nazad, zato što ga boli, probaj da hodaš na noktima, boleće. Samim tim krivi svoje težište i leđa i hoda nepravilno. Dobro. I vremenom ti nokti dugački, njemu krive leđa, dobija bolove u kičmi, dobija bolove u nogama, nekim psima teži. On je lak pas, pa je nije tako velik problem, ali da je to bernardinac. Nemoj zezati. Bernski mi mučimo, ili nešto tako. Pa da, ali ljudi nisu svesni toga i nije to mučenje svesno. E, zato je bitno da se nokti seku i još je bitnije da pas hoda. Saš da vidiš. Hlad! Dobro. Saš da vidiš, snimaj Hlada. Brzo! Vraćaš. Ajde, vidi. Brzo! Ti se
vratio. Vratio se. Psi osjećaju energiju. Ako ti već misliš o tome, vijeću ga, pobeći će. Uspaničiš se u sebi, on to osjeća. I njemu je onda zanimljivo. I onda on hoće stvarno da beži. Ako ti znaš da on neće bežati, ako si siguran u sebe, on će se uvek vratiti. Psi, sve se radi sa psima preko energije. Ajde sam malo ovog malog da naučimo da hoda. E, vidite ovo. Evo, čemu sad ovo? Oko drama. Samo on zna. Gledaj. Drama. E, jako je važno, ako ste napeti, nervozni u tom momentu tog dana, zbog posla, zbog problema nekih, zbog bilo čega, nemojte raditi sa psima. Izvedite ih kako god, dajte nekom drugom, taj dan nema dresure. Jer sva ta vaša nervoza i to dovešće do samo još većeg problema. Najveća nagrada za kućnog ljubimca je da ga pomazite. Da. Najgora nagrada koju možete mu dati su one poslastice. To prvo nije zdravo, drugo ne vezuju svaki put poslušnost sa hranom. Nije uvek hrana najbolje sredstvo dresure. Ozbiljno, to nisam znao. To nisam ni ja znao. Dobra je, znači može da se pas dresira sa hranom, ali je više za neke trikove. Hlad! Video je kozu i on sad je u prelomnom momentu. Znači, krenuo je, dali ste mu do znanja da on treba da se vrati. Sljedeći put sam ja povisio ton malo oštrije i evo ga, on se vraća. E sada, kada je pokušao da bude neposlušan, insistirate da dođe potpuno do vas. Da mu date do znanja, hlad, dođi ovde. Tu dođe. Stavite ga da sedne i da se smiri. Nema, ovog puta nema onoga maženja kao prošli put. I sada on je prišao Dariju, hoće da ga pomazi, nema maženja. Ovo je bilo baš dobro, da i koza došla, smo snimili. To vam je baš bio dobar prikaz tog. E, to je kazna. I verujte mi da on zna zašto sam ja njega zvao i da on zna zašto je ovo sad bilo urađeno. Da, evo ga, sad je mirano da ste gledali. Apsolutno ništa mu niste uradili što je bolelo, što je uključivalo bilo koji metod sile, jer nema potrebe za tim. Vi kao vlasnik pasa, neko ko se ne bavi time, ne možete da znate psihologiju pasa, ne možete da čitate psa unapred. Zato postoje ljudi koji se bave dresurom, pa se posavetuj. Znači, u suštini sad neko ko će tebe kontaktira, e, Vladimire, onda ti dođeš sa psom, da dresira i tebe i psa u suštini. Ja dođem kod vas, pokažem vam, procenim vašeg psa i vidim u čemu je zaista problem. U 1% slučajeva može zaista pas da bude problem. Ja u svojoj karijeri hiljade pasa s kojima sam radio, možda sam 5 pasa sreo koji su zaista oni bili problemi kojima je zaista trebao rad psima. Takvi psi idu kod mene kući na rehabilitaciju i onda ja dalje procenjujem kada vi možete da počnete da radite. Znači i oni mogu da se spasu. Da svaki pas može da se spasu. Vladimir je rekao da napomenem da možete besplatno da ga kontaktirate ukoliko imate nedoumica koji pas je najbolji za vas naspram obaveza i načina vašeg života. Brzo! Aha. Hlad! E, sad gotovo nije čuo. Ne. Sad malo priđete dalje i bez panike. Hlad! A sad je video kozu, sad je to malo veći problem. A misliš da te čuje sada? Čuje, čuje, da se pravi drug. Kritos šita na povodcu. Kritos šita na povodcu. Ja ne mogu da verujem. Pa ćemo. Vidite sad. On se zaigrava, dođe ovdje, hlad. E, sad je moment da je neposlušnost bila malo veća, daćeš mi povodac. Sad, pošto je bio bezobrazan, ide povodac. Tako je. Pošto je bio bezobrazan, do neke veće granice, znači uvijek se isproba, ali šta je poenta? Nema panike na povodac i smirujete. Insistirate da on se smiri i da sedi. Ne možete previše da mu zamerite, zato što on nije u životu video kozu. Da. Njemu je ovo jako zanimljivo, koza dere se, čujete kako se dere, i njega to privlači. Nije on kriv puno, ali kriv što nije poslušao. Povodac i nastavljamo dalje na povodcu i danas više neće biti pušten da shvati da ipak dobio je crveni karton. Tako je, dobio je prostora za istraživanje, koristio je taj prostor, 3 puta je poslušao i onda 4. put otišao, nije poslušao zašto je koza bila tu izašla. Da. I on je krenuo za njom. Hlad nam je dao danas nekoliko prikaza određenih stvari. A gle, Kretos se šeta na povodcu, ne verujem, brate. Kada je Kretos došao danas ovde, Goca je rekla pokušala sam par puta da ga stavim na povodac, on se uvek davi, okreće se, vrti se, uglavnom neće da hoda na povodcu. Došla sam do toga da razmišljao sam stavit ću mu am i šetat ću ga nam. Znači to je ono, linija lakšeg otvora. Odustajem, da. I on sam ja rekao, stavite mu povodac i šetamo ga. I evo vam rezultat današnje. Pogledaj, stavite povodac, ja, i šetamo ga. Znači, on je... samo zašto nismo odustali, to tako je to. Je. On je prihvatio taj povodac. Danas, kroz ovu priču, videli ste neke lekcije koje su često psi neće da se vraćaju svojim vlasnicima. Često psi neće da hoduju na povodac. Eto, videli ste kroz priču koliko je to realno i koliko to zaista može. Nema razlike u tom delu između izložbenih pasa, ljubimaca pasa, usvojenih pasa, pasa iz azila. Svi su psi jednaki. Psihologija za sve pse. Vuk i čivava. Psihologija je jednaka.
razmišljanje njihovo je potpuno jedno. Jel ova psihologija važi nešto i za ljude ili smo ljudi drugačiji mi? Pa ja se ne bavim psihologijom ljudi, stvarno ne znam. Nisi primetio nešto sa da je povezano. Kroz ovaj posao sa psihologijom pasa, što sam rekao, ja više treba da radim sa vlasnikom nego sa psom, pomalo se bavim psihologijom ljudi. Aha. I mnogo je teža ta psihologija ljudi. Da. Mi smo sad snimali jedno, pa 40 minuta sigurno, tako nešto 40 minuta, pola sad smo snimali, neće to sve biti u klipu naravno. Poenta je da dresura pasa možda nije tako ono glamorozna i zanimljiva, pošto mi ćemo pokazati samo zanimljive delove, nije toliko zanimljivo, ali jako bitno. E sad smo odradili to što je jako bitno, sad idemo na nešto što je zabavno. Mislim nekima će biti zabavno, meni neće. Smijem ja da ovo mene ugrize, nego samo bojim se da ne promaši ili da kao odluči, uvidi ugrizu se me za ruku, sad za vrat. Pa ajde gocu, malo probaš i ti samo, ajde šta fali. Bro, ja se jako bojim. To je sve okej. Okay. Sve je to normalno, sve je to ljudski. Ja se već bojim, bog ti. To je bilo brzo, nisam stigao ni snimiti. Sad ćeš ti, a? Uhvatiš, tebi ću da objasnim. Aha. Ja ne moram, meni nije zanimljivo. Uhvatio sam. Onako, dobro. Dobro. Već krećemo. Opušti se. Čekaj da namestim GoPro. Ajde, opusti. Ajde, ajde. Držiš slobodno u stelu i kao pusti, pusti, pusti. Ojoj. Oči se. E, viš, zbog ovo grebanje i prljanje. E, samo zbog toga nas što debljira. Pa viš da pusti. Oj, ovo je jako strašno. Znači, samo... Ovo je izgleda jako strašno. Da kriješ da ne? Ne! Hvata. Ma pobeću ja njemu. Hvala. Ga vidim, već mi se beži. Ja se toliko bojim. Nemo, ajde obučemo da je opet. Gdje si Pablo? Ćao! Nema ga, nemoj, ja se bojim. Kako ne reaguje na hladu. Da, ne obučiš do pola, a? Ne mogu, brate, držat ove! Niš ne grebe, ajde. To će biti dobro za thumbnail, modrica. Tamar modar, krvam. Dar, vi si nervozni. O ne, da li smrti? No daj su ruku i ćemo... Uj, uu! Stani! Pusti mu ruka, pusti mu. Šta, pusti ruku, izvuci ruku. Eto, bravo. Oj, oj. Dario. Aš, kako je jak. Ili jak? Kud ima 200 kila, bog te. A to boli? Malo nogrebo, nije ime jako grebo. A boli, Dario? Ne boli. Samo onako kao da se rvaš nekim. Ja se bojim, brati, ja bežim. Ja sam trenirao ragbi, tako se sprema. Ajde. Mislim da mi se ugasio GoPro kako me udario. Jel snima? Ugasio se. Jel snima? Ča Pablo. Revir! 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 Ti kažeš kada beži? Da. Nesto. Bravo. Dva kruga u hipodromu. Pusti ga oko mene. Eto. Pusti, pusti. Samo prvi da staviš, evo samo prvi da staviš. Zašto skočnja mi je? Zašto bojim se, bojim ga se i ovako ga gledam. Ja ću biti iza tebe, ne brini. Kao, znaš kako je bezbedno? Veruj mi, zažalit ćeš sutra. Ne mislim da boli, nego... Ajde, dobro. Ajde, stavljaj. Imaš tu prečku. Baš je dobro iskustvo. Nijednom se nisam ostio nesigurno. A ne sam, bojim se, bojim se. Zašto strašno mi dok sam gledala? Ajde, probaj bar da staviš. Ne sam, ozbiljno ne sam. Vidi, lako je. Ja bi te, ne bi ništa.
Da, odmah ćemo se. Jesi uhvatila? A bojim se jako, jako se bojim. Ne, stvarno se bojim jako, baš ono. Znam, ali to je fora da se bojiš. To je fora da prevaziđeš strah. Ma daš? Pa uzmeš i pustiš. Pusti. Vidi kako je brzo pustio. Hej, pusti. Ali ne mogu, brate, bojim se psihički, brate. Nije mi fizički ništa. Prvo da prevaziđeš to. Ne, ovo je dobro, dovoljno, ovo za klip što mi snima s tom. Ne mogu. Pa znamo tebi za život, brate. Za život. Znači, kunem ti se da će biti dobro iskustvo 100%. Kako on uhvati? Ti iste sekunde pusti. I on ode. Njega ne interesuje. Stavi, stavi. Ajde, Ljuboj, bravo. Ajde, ajde. Prš. Pusti. Viže nije strašno. Jeste. Pa vidiš da nije. Jel strašno? Jeste. Ali ovo reto doživjela si. Doživjela. Baš je jaki. Ponosan sam te. Čega si se bojala, jesi kontaš? Boja se da on ne promaši. Da. To se bojala. I ovako strašan je kjerbu, pogledaj ga. A, goca? Uf, ja, drago mi što ste me natjerali, zašto bi imam to iskustvo u životu. Pa naravno. Znači, a koji je trip da goviš kjera koju ono će te rastrga, bret? Znam, to mi je najgore. Ili kad zamišljaš da će te kjera napasa, znaš bar kako je to. Uf, brat. Užasno je. Najsmješnija fora, taj pas kad se vozi u autu, mora se vozi napred. Znači ako ima troje ljudi, ostali sede iza, kjer napred. Kaže za godin dana će onda vozi kola. E sad čekamo to.